Dragi građani, ovo je redovno dnevno obraćanje predsjedništva Dosta je bilo iz hola Narodne skupštine. Kao što znate, od 15. marta, od kada je protivustavno uvedeno vanredno stanje, mi koristimo ovaj forum da vas izvestimo o najnovijim događajima. Ovo je jedan od retkih kanala preko kojih možemo da komuniciramo sa građanima, zato što su mediji za nas mass mediji, mainstream mediji zatvoreni. Građani naše poruke, naš politički program mogu da upoznaju samo preko interneta, preko društvenih mreža i kroz direktan razgovor na štandovima koje ovih dana imamo širom Srbije, jer kao što znate, mi smo juče još objavili da smo u nedelju 31. marta okončali proces prikupljanja neophodnih 10.000 potpisa za parlamentarnu listu i takođe smo juče objavili da dajemo ostalim opozicionim strankama koje su naprasno nakon ukidanja protivustavno proglašenog vanrednog stanja odustale od bojkota, da se vrate nazad na zajednički složen bojkot opozicije. Dali smo rok od 48 sati, taj rok ističe sutra u podne. Mi se još uvek nadamo da će se cela opozicija vratiti ideji bojkota, jer to je jedini način da se preko bojkota izborimo za uspostavljanje koliko toliko fair izbornih uslova i slobodne izbore. Kada već spominjemo izborni proces i nefer uslove, obično se najviše priča o nesređenim biračkim spiskovima, priča se o tome da mrtvi ljudi glasaju, to je nešto što je opšte poznato. Ono o čemu građani malo znaju, jer se o tome mnogo manje priča, jesu silne nepravilnosti koje u izbornom procesu se dese pre izbornog dana, kao što je to ovaj period u kome se trenutno nalazimo, period takozvanog prikupljanja potpisa. Jer izborni zakoni predviđaju da uslov da vi se uopšte nađete na izbornom listiću, na glasačkom listiću, jeste da prikupite podršku najmanje 10.000 građana, da biste dokazali da vaša politika ima relevantnu snagu u populaciji u Srbiji. Taj propis, naravno, ima svoju logiku i time pokušavamo da sprečimo ono što nam se desilo na prvim višestranačkim izborima. Stariji se toga dobro sećaju, kao i ja, da smo imali bukvalno jedan glasački listić od jedno 40, 50, 60, ne znam nija koliko raznih relevantnih nerelevantnih političkih opcija i to praktično urušava izborni proces. Dakle, potpuno je logično da je neophodno da dokažete da imate podršku među građanima da biste se našli na tom glasačkom listiću. Međutim, kao i u drugim slučajevima i u ovom slučaju, teorija i praksa su potpuno razvedene. U teoriji sve to ima smisla, u praksi to je potpuno obesmišljeno. Daću vam samo nekoliko primera onoga što smo se tokom ovog izbornog procesa sreli, znači i na koji se sve način manipuliše tim procesom prikupljanja potpisa. Pre svega imate, to smo svi viđali prethodnih godina, vladajuću stranku SNS, koja sve potrebne potpise prikupi u prvom danu, tako što i pre nego što se proglase izbori, oni već pripreme svu dokumentaciju, jer, Bože moj, oni proglašavaju izbore, pa jedini imaju informaciju o tome kad će oni biti proglašeni, i onda praktično notari služe kao neki protočni bojler koji samo lupaju pečate i za jedan dan prikupe 10.000 potpisa,
širom Srbije za vladajuću stranku. Time već stavljate u potpuno neravnopravan položaj sve ostale političke opcije, zato što svi notari taj dan rade samo za njih i vi, ako hoćete notara prvi dan, ne možete da ga dobijete, jer apsolutno svi su angažovani na prikupljanjem potpisa za vladajuću stranku. Onda imate situaciju da potpuno nerelevantne političke opcije, koje nemaju podršku u biračkom telu i koje realno samostalno ne mogu da skupe 10.000 potpisa, uživaju pomoć SNS-a i vladajućih struktura, koje svoje neke aktiviste angažuju da pomognu nerelevantnim kobajagi opozicionim strankama da te potpise prikupe. Imali smo nedavno primer takozvane koalicije UDS, makar mahom koalicije vojvođanskih nekih stranaka i pokreta, koji su najveći broj potrebnih potpisa skupili, možete misliti, u Lebanu. Potpuno je jasno da je tu reč o manipulaciji, potpuno je jasno da potpise u Lebanu njima nisu dali građani koji ih podržavaju, nego građani kojima je neko iz vladajuće strukture rekao da svojim potpisom pomognu toj kao bajage opoziciji da se nađe na glasačkom listiću. Mi imamo situaciju, s velikim žaljenjem to moram da kažem, i sa pokretom slobodnih građana, sinoć je Sergej Trifunović na Twitteru objavio potpuno neverovatnu informaciju da je pokret slobodnih građana na Trgu Republike prekjuče u nedelju za samo jedan dan skupio 700 potpisa. Odmah ću da vam kažem, kao neko ko sa notarima na dnevnom nivou i razgovara i ima posla, da je to fizički nemoguće. Ja javno izražavam sumnju u to gde su tih 700 potpisa podrške za koje ne sumnjam da postoje, ali sumnjam gde su prikupljeni, ko ih je prikupio i postavljam pitanje da li možda iz pokreta slobodnih građana neke druge potpise prikupljene negde gde pokret slobodnih građana nema ni odbor, ni aktiviste, ni simpatizere, oni sad žele da prikažu kao potpise skupljene u Knez Mihajlovoj ulici, jer, Bože moj, iz tih nekih mesta gde PSG ne postoji, ljudi su baš u nedelju posećivali Beograd, baš su šetali Knez Mihajlovom ulicom i baš su tu dali potpis. I to je otprilike nešto što pretpostavljam da se želi pre svega simpatizerima PSG-a i verovatno i članstvu PSG-a predstaviti kao neki alibi kako se to odjednom preko noći broj potpisa podrške tako naglo povećao. Dalje imate izborne manipulacije. Evo, primjer vam je Aleksandar Šapić na Vračaru, koji je predao listu, trećinsku listu, 21 kandidat na njegovoj listi. To je trećina liste, jer 63 odbornika ima u Skupštini opštine Vračar. Od 21 kandidata na listi, njih osmoro stanuje na istoj adresi. Naši aktivisti nisu bili lenji, otišli su na tu adresu, proverili su spisak stanara. Od tih osmoro u toj zgradi na interfonu, na spisku stanara, imate samo jednog, prvog nosioca liste Srđana Stamenkovića. Svi ostali su očigledno prijavljeni na njegov stan, kao da žive tu, da bi se mogli kandidovati na vračarskoj listi. Ovo je potpuno obesmišljavanje izbornog procesa. Nemaš svoje ljude na Vračaru, nemaš svoj odbor na Vračaru, nemaš svoje aktiviste na Vračaru, nego neposredno pred izbore ljudima menjaš prebivalište, ljudima koji su verovatno s Novog Beograda ili negde drugde gde imaš podršku, i onda ih prodaješ građanima Vračara kao Vračarce koji sutra treba da se u Skupštini opštine Vračar bave problemima opštine Vračar, a ljudi tu ne žive, nikad nisu živeli, ni ne znaju koji su
problemi opštine Vračar. To su vam, dragi moji građani, silne manipulacije. Isto zaboravila sam za Sergeja da postavim pitanje, a kako je pokret slobodnih građana uopšte uspeo da izdejstvuje da mu notar sedi u šatoru na Trgu Republike? Moram da vam kažem, pre par godina mi smo, pošto sam ja Novobeograđanka, naš odbor na Novom Beogradu tražio je da notar dođe u jedan lokal u starom tržnom centru kod starog Merkatora, gde ima tih lokala koji izgledaju kao kiosci i nemaju svoj toalet, nego vlasnik, tom lokalu pripada neki zajednički toalet. Mi smo bili oduvani s tim našim zahtevom. Uz obrazloženje, ne može notar da izlazi, postoji uredba, ne može notar da izlazi negde gde ne postoji toalet, ne može notar da izlazi negde gde je hladno, gde je zima, mora da postoje 4 zida, mora da se obezbede uslovi. Meni je to sve logično, stvarno treba, ne treba, ti ljudi treba da rade u nekim humanim uslovima. Ali mi nije jasno kako to važi za sve ostale, osim za pokret slobodnih građana, koji očigledno i po vrlo hladnom danu mogu da dobiju notara u šatoru na Trgu Republike. Je li to u pitanju neka veza ili se uredba u međuvremenu promenila? Znači, i uslovi u kojima skupljamo potpise, dragi građani, su potpuno nefer. Potpuno vlast manipuliše taj proces kako bi potpomogla one političke opcije sa kojima sutra može da sarađuje u tom vrzinom kolu koje ja zovem dođem ti, dođeš mi. Mahom je reč o političkim pokretima kojima je zajedničko da je glavna njihova politika da EU nema alternativu. Čak i EU učestvuje u kompletnom tom procesu. Cilj im je Skupština Srbija, u kojoj će i vlast i opozicija biti isključivo pro-EU orijentisane i da u njoj ne bude ni jedna opcija koja je EU skeptična i koja se zalaže za to da se građani Srbije pitaju da li su oni za to da mi idemo ka EU ili postoji neka druga alternativa. U tim i takvim neregularnim, izmanipulisanim uslovima dosta je bilo i naša lista suverenisti, jer mi smo suverenisti, uspela je da skupi potpise za republičku listu samo zahvaljujući tome što uživamo veliku podršku građana. Ja se zahvaljujem svim građanima koji su do sad svojim potpisom podržali našu republičku listu suverenisti i pozivam ih da nam pomognu da prikupimo potpise za pokrajinsku listu i za skupštine, opštine, lokalnih zajednica. Pokrajinska lista je veliki izazov, zato što vama za Republiku treba 10.000 potpisa, a za pokrajinu, koja iznosi četvrtinu stanovništva Srbije, treba 6.000 potpisa. I to je isto potpuno nerealna cifra, nesrazmerna onome što se zahteva za Republiku. A kad je reč o lokalnim skupštinama opština, to da vam ne pričam kakvih nepravilnosti tu sve postoji, da vama najmnogoljudnija opština u Srbiji, Novi Beograd, ima 49 odbornika, a minijaturna opština Vračar 63. Imamo problema da na Vračaru dopremo do Vračaraca, zato što na Vračaru izgleda mahom žive podstanari kojima se prebivalište vodi u nekim drugim opštinama, a oni koji imaju prebivalište na Vračaru retko žive na samom Vračaru, žive negde drugde. Tako da pozivamo pre svega Vračarce da pronađu naše prostorije na Vračaru, da ispred opštine svakog dana takođe dođu, imamo svoj štand i u opštini prikupljamo potpise za lokalnu listu.
Ista je situacija i na Starom gradu, isto jako puno podstanara sa prebivalištem na nekom drugom mestu, a starograđani, ja ne znam gde su, pozivamo ih da dođu, da nam daju potpise. Napominjem takođe da, recimo, potpise za Vračar vi možete dati i na nekoj drugoj lokaciji. Mi u Zemunu imamo notara, kada imamo notara, iako imate prebivalište na Vračaru, vi možete u Zemunu dati svoj potpis podrške listi na Vračaru. Za kraj još moram da kažem samo da smo danas imali jedan izuzetno neprijatan događaj na samom Vračaru, na našem štandu ispred opštine, gde je jedan gospodin prišao našem štandu, odgurnuo izuzetno grubo našu aktivistkinju, šutnuo štand i počeo da nam cepa izborni materijal. Tom događaju je prisustvovala potpredsednica vlade, potpredsednica pokreta Dosta je bilo, Hana Adrović, ovo je verovatno bilo najava budućnosti, pa u budućnosti možemo očekivati da Hana bude i potpredsednica vlade. Pošto su pravila informativne službe u Narodnoj skupštini da sa ovog mikrofona mogu da vam se obrate samo narodni poslanici, a Hana Adrović nije trenutno narodni poslanik, ali biće potpredsednik vlade, ona će detalje tog događaja dati u izjavi Slobodnoj televiziji, tako da sve gledaoce upućujem da detalje i izjavu Hane Adrović o tome šta se danas desilo na Vračaru pogledate na YouTube kanalu Dosta je bilo i na, naravno, na YouTube kanalu Slobodne televizije, jer mi ćemo preneti tu njenu izjavu. Pošto danas imamo prisutne određene medije, pitanje, ako ima nekih pitanja, slobodno postavite da vidimo da li možemo da odgovorimo. Da li je bilo i drugih incidenata dok ste skupljali potpise, ne mislim samo na Vračaru, nego uopšte širom Srbije i u Beogradu? Imali smo sličnu situaciju i na Novom Beogradu, ne toliko drastičnu kao što je ovo bilo danas na Vračaru. Moram takođe da vam kažem, pošto sam ja isto svaki dan na štandu, da u narodu postoji jedna polarizacija koja je naravno veštački indukovana od strane vladajuće većine. Ta jedna podela na one koji podržavaju vlast i na one koji podržavaju opoziciju, i to je u redu, podele su u redu, međutim, tu je indukovan stalnim tim medijskim napadima na opozicione predstavnike, stalnim tim pljuvanjem opozicionih lidera i predstavnika. Praktično, među predstavnicima vlasti vi imate jednu dozu agresije ponekad. Na štandu u Zemunu, ja kad se s tim susretnem, ja to rešavam humorom i uglavnom nekako amortizujemo to i na kraju se sve završi jednim smehom, ali nije svuda moguće i uvek u svakoj prilici napraviti amortizaciju te agresije. Ona nekad prerasta i u fizičku. Nama je nešto što bi trebao da je praznik demokratije se pretvorilo praktično u psovke, u verbalne, fizičke napade, ta neka količina netrpeljivosti koja iz ljudi izbija nekad kada vide neku opciju za koju su na medijima slušali da je ovakva ili onakva i da nije, i da je u nemilosti vlasti. To su jako, jako veliki izazovi. To ne bi trebalo tako da izgleda. Ja se sećam, sam bila u Londonu pred Brexit, ispred Westminstera, vi ste imali štand onih koji se zalažu za Brexit i štand onih koji su protiv Brexita, bukvalno na 2 metra razdaljine. I ja sam prišla da ih pitam, i pristalice na jednoj strani i na drugoj, jel bude ovde nekad neke frke, nekih ne, fizičkih ništa. Svako zagovara svoju politiku i to je
to što je nama potrebno, praznik demokratije, da razgovaramo čak i kad imate suprotno mišljenje, ali na jedan normalan način, argumentima, a ne psovkama i agresijom. Zato sam vam i postavio pitanje, zato ću se nadovezati. Kada je Boško Obradović ovde štrajkovao, pa sam imao prilike da vidim ljude koji stoje po 3 sata i čekaju da odozgo siđe samo da bi ga opsovali. Je li moguće razgovarati sa drugom stranom uopšte? Kako da vam kažem, to se opet vraćamo na tu dozu agresije. Ponekad to što vi spominjete tu sad ispred Skupštine, mi ne možemo biti sigurni ni kada je vlast instruirala i poslala nekog da napravi incident. Nažalost, i toga ima. A kada je to autentično nečiji bes, ono što je jasno je da je to nezdravo. Potpuno je normalno da podržavamo različite političke opcije. To je demokratija. Ali nije normalno da vi za političkog protivnika osjećate bes, netrpeljivost, agresiju, bilo verbalno, bilo fizičku, da imate tu potrebu da nekoga opsujete. To je nedopustivo. To je, nažalost, sistematski se gaji i indukuje i u ovom domu Narodne skupštine, kada Skupština zaseda, gde vi, nakon što opozicioni poslanici ustanu i argumentima iskritikuju rad vlade, odgovor na to nisu kontraargumenti, nikad. Odgovor na to su uvek uvrede. Građani to gledaju i onda praktično dobijaju matricu i model da je takvo neko ponašanje normalno, a nije normalno. Ne mogu da vas ne pitam za ovo. Znači, a gde ste vi bili kada mi je ćerka nestala? Znate na šta mislim, na sukob sa... Kako vi to vidite? Mi znamo, naši mediji, znači, od kad pričamo. Dosta je bilo je 2016. godine. Prvi put rekao da Pink, Alo, Informer i tako dalje nisu mediji, već propagandna glasila vlasti. Ako se setite 2016. godine, mi smo zbog toga trpeli kritike kompletne javnosti i novinarskih udruženja, da bi, na primer, 2 godine kasnije, a evo i sad, postoji jedno potpuno uniformno mišljenje u javnosti da to stvarno nisu mediji, da su to stvarno propagandna glasila. Ono što je žalosno jeste što na drugoj strani mi nemamo neke objektivne medije, ako oni žele tako da se predstave, tu mislim na N1, Danas, NIN, Vreme i tako dalje, koji u javnosti imaju neki imidž opozicionih medija ili nezavisnih medija, koji takođe ne poštuju novinarske standarde, novinarske kodekse, ali na jedan umiveni način u rukavicama, jer praktično i jedni i drugi drže stranu nekome. Pink, Informer i tako dalje sadašnje vlasti, a N1 Danas i ostali bivšoj vlasti, i za jednu i za drugu je zajedničko to da im je politika EU nema alternativu, da je u redu u Srbiji naseljavati 1 milion migranata u narednih 20 godina, da je u redu da mi postanemo kolonija jeftine snage za nemačke kompanije koje ovde otvaraju fabrike za motanje kablova i zakucavaju nas na nekoj plati od 200 evra mesečno. Jedina razlika između ove dve grupe medija vam je da jedni vole Aleksandra Vučića, a drugi ne vole Aleksandra Vučića nego nekog drugog, ali bi da istu tu politiku i dalje u Srbiji sprovodi samo neko drugi, a ne Aleksandar Vučić. Gde očekujete najbolje rezultate, na kojim opštinama, u kojim krajevima? Znate šta, mi nemamo agencije za ispitivanje javnog mnjenja. Mi imamo agencije za kreiranje javnog mnjenja. Vi ne možete verovati ničemu što se negde pojavi kao vaš neki trenutni rating. Mi smo se naučili da ta istraživanja, ispitivanja javnog mnjenja pratimo i tumačimo kao
projekciju nečega što bi vlast volela da vidi kao rezultat ovih izbora. Nas su i 2016. godine, ja ću vas podsjetiti, do mesec dana pred izbore držali na 0,5%, pa su onda nekih dve nedelje pred izbore nas digli na 2 zarez nešto. Nas su bukvalno do 2 dana pred izbore držali ispod cenzusa. Vi time projektujete imidž, vi u javnosti projektujete, ovi su verovatno ispod cenzusa, pa da ne bacim glas na njih. Time žele da obeshrabre ljude, da uopšte, i koji nas i podržavaju i našu politiku, da uopšte glasaju za nas. Ja ću vas podsjetiti da smo mi na kraju 2016. godine ušli u parlament kao najjača opozicija, pošto radikale ne računamo u opoziciju, sa osvojenih 6,02%. Ja od 2016. godine pričam da je minimum 2% ljudi smo izgubili zbog tog strateškog glasanja, da slučajno ne bacim glas, a 2% su nam verovatno negde i pokrali kroz ono glasanje mrtvih, glasanje onih koji u stvari nisu ni glasali, nego su negde u inostranstvu, i tako dalje, i tako dalje. Svaki izborni proces od uvođenja višestranačja u Srbiji pati od tih izazova i na svakim izborima, pa i na ovim, kroz ispitivanja javnog mnjenja, projektuju se željeni rezultati. Nas i sad, vrlo je zanimljivo, opet drže ispod cenzusa. Vrlo smo radoznali da vidimo kad će, u kom će trenutku da nas projektuju na nešto više od toga. Ono što mi vidimo u razgovoru s građanima jeste da je nama podrška veoma porasla i očekujemo dobar rezultat. Tu je uvek samo pitanje koliko će da vas na kraju pokradu. Ali svaki izbori su do sad održavani pod tim uslovima i to je to.